Na tu ekipu, stvarno mi je jako drago, zato što ja volim da kažem da sam ja bio u Zvezdi u najgorem trenutku u istoriji Zvezde. Da je, tad je bilo stvarno jako teško, dug, gašenje vode, nemanje struje, znači to je stvarno, ovo što sada gledamo, to je jedan potpuno drugi klub. To nema nikakve sličnosti osim grba, dresa i imena. Sve drugo je bilo drugačije. Nastavljamo dalje sa praćenjem evropskog prvenstva, da je evropsko prvenstvo zapravo samo povod da se skupimo, a posledica uglavnom bude razgovor koji najmanje ima veze sa samim evropskim i utakmicom. Evo, u ovom trenutku dok su sa mnom u studiju Ivan Ivović i Slavko Perović, ljudi koje ne viđate često na kamerama, osim kad su neke promocije i dovođenje, početak priprema recimo i ostalo, a zapravo su pravi protagonisti Super Lige i neko ko je često na udaru i po liniji odgovornosti iznad trenera, između u onom vakumu malom između ove ljudi koji vode klubove i one koji izlaze na teren. Tako da će biti puno tema za razgovor. Ja ću malo pustiti ton čisto da ako se zapričamo da prepoznamo kad je, kad je neka šansa. Makedonci već ne deluju kao ekipa koja ima šanse da prođe dalje posle 2-0 za Ukrajinu u prvom poluvremenu i poraza na otvaranju, tako da daćemo njima jednu sporednu ulogu u ovom podcastu. A ja vas pitati sledeće, Slavko, hajde, odlučio si se za trenera debitanta, bez iskustva, koji će prvi put raditi samostalno. I pomenuli smo ulogu tvoju malo pre kada smo pričali, da se je izazvao više za sportskog direktora kod ekipe koja ulazi u Superligu, da bude realan u proceni kod igrača koji su izneli teret prošle sezone, a po prirodi stvari možda nisu dovoljan kvalitet koji će obezbediti opstanak u Superligi i da se ne naruši atmosfera u slačionici, što je apsolutno neminovno kad ulazi neko novi i ostalo. Tako da ne bio ti u koži, ali reci nam kako se snalaziš na početku karijere sportskog direktora. Pa, jeste kompleksna stvar sve to što si sada rekao, pogotovo što je ja sam nov u tom poslu, bukvalno sam iz kopački uskočio, što kažu, u fotelju. I odma prve godine, ajde, jedna onako sportski prijatna, ali ne toliko laka uloga da kao što si rekao, iz druge lige pređemo u viši rang, i sada to povlači dosta nekih stvari jedna za drugu, tako da sve stoji, novi trener, novi stručni štab, treba da se napravi dodatna selekcija igrača, treba da se produže ugovori sa nosiocima igre i sa kosturom tima iz prethodne godine, da se izbalansira sve zbog slačionice, zbog atmosfere, zbog nekih momaka koji dosta znači tu klubu, gradu, navijačima, tako da i uporedo sa tim treba napraviti dobar izbor potencijalnih pojačanja i napraviti balans što se tiče nekih primanja i što se tiče pozicije u timu i svega. Tako da, jeste težak posao, jeste jedna onako jako veliko odricanje u ovom trenutku, ali ja se ne želim. Zanimljivo je u principu i trudimo se da uradimo to na najbolji mogući način i da sačekamo prvenstvo kako treba. Ivane, šta je bio savjet mlađim kolegi sa manje iskustva? Prvo da mu poželim puno sreće u superligaškom društvu. Ja sam negde sa Inđijom prošao nešto slično, međutim nisam ušao sa klubom u Superligu, nego u tom momentu sam došao u klub, ali sam prošao to nešto. Što kažu, najteži neki moment izbalansirati i taj igrački kadar i negde su to igrači koji su izneli tu sezonu i uveli klub u viši rang i sada negde očekuju nagradu i jeste, sve, ali nije realno, ali da svih 11 tako, tako, pa mi pričamo ovde o 20 i sigurno 3-4 igrača koji su svi imali neku ulogu i očekuju da se ta priča nastavi, osim nekih koji stvarno možda su odskočili pa možda odu u neko inostranstvo, neki jači klub. I tu je taj neki moment onako dosta osetljiv koji je ključan da bi se zadržala ta neka hemija. Pratio sam Radnički i negde mi želja bila, to je, mogu da kažem sigurno, ajde što stalno svi
napominju centar fudbalski još jedan koji ja mislim da je 5-6 godina nažalost nije mogao da se domogne Superlige, ovo je pravi momenat uz neku što je volim da kažem sređivanje infrastrukture, novi stadion, to je grad koji voli fudbal, to je mislim da želim im da ostanu u Superligi i siguran sam to je sigurno za našu ligu i za fudbal jedna sjajna stvar. Što se tiče ovog dela, mislim da on dovoljno kolega dovoljno poznaje i svoj tim i okolnosti u klubu i savjet je da sluša sebe i da duguje i kao igrač da ima iskustva, sigurno će on proceniti najbolje na kraju krajeva i njega ima ko da ocenjuje kao i mene i sve nas, rezultat je taj neki, tako. Sigurno nije lako, to mi znamo, ta naša da kažem funkcija je negde uvek na udaru javnosti, puna predrasuda i sve. Prvo vas predsjednik zove, tako. Ne zove prvo. Sla... Dobro, slažem evo, ova najava, uvod ovog podcasta bi bio da su sa mnom dva sportska direktora Radničkog, odnosno da radite za klubove istih imena, ali rivala. Međutim, Ivane, odlučio si se da ti si odlazeći sportski direktor Radničkog posle, ajde tako da kažem, u ovom trenutku neko ko planira da nastavi karijeru na drugom mestu, pa ako možeš da nam pričaš kako je to toga došlo i šta je doprinu. Mogu da kažem da je moje neko iskustvo vezano za Radnički, došao sam u nekom momentu onako koji je izgledao bezazlen, gde je to sve trebalo da bude u dogovoru sa ljudima iz uprave kao neka priprema za narednu sezonu, ali to je fudbal, on s polja se ništa ne vidi. Taj dan prvi kad sam došao dole i kad smo prionuli na posao, videli smo mnogo problema. Mislim da je klub bio u nekom nezgodnom momentu, u nekoj nezgodnoj seriji, po treći put od početka sezone, od 4-5 poraza za redom ili 7 utakmica bez pobede i jednostavno crvena sijalica. Uopšte to nije bio taj moment da ja dolazim da pripremam narednu sezonu, nego smo ušli u problem opstanka u ligi. Možda se u tom trenutku niko tome nije nadao, niko nije to video, ali... Ima si iz iskustva da može da osjetiš nešto što se valja iza brega, a ne deluje kao... Jeste, s obzirom da mogu da kažem ja da sam uglavnom radio u slabijim klubovima i u mlađim kategorijama i ceo taj neki moj niz od jedno 20 godina u fudbalu, pretežno sam se borio sa tim pritiskom. I to je neka, da kažem, prednost. Pritisak, znači borbe za opstanak, pritisak. To su uglavnom bili slabiji klubovi. Tako da, možda imam malo više iskustva sa tim. Radnički je veliki klub, veliki grad, budžet, sigurno da su sve oči uvek usmerene ka nekoj Evropi, prva četiri. I to je neki onako isto pritisak, lep pritisak, ali mislim da je u ovom trenutku bilo baš onako nezgodno. Pritom tim je bio, mogu da tako žargonski da kažem, i istrošen i razbijen, ostalo je samo 12-13 prvotimaca uz neke mladince i bilo je neminovno dođi do promjena nekih i što se tiče igrača i stručnog štaba. Tu smo se opredelili za trenera Saveta Stankovića, koji znaju ga svi po nekoj odličnoj roli u Metalcu, gde je on uspeo sa Metalcem i da uđe u Superligu. I sa tog je na kraju krajeva podneblja, što ja kažem isto, što je isto jedan bitan detalj. I samo smo sa tim nekim, da kažem, vratili smo tim u sportski ambijent. U normalan trening, u dobre odnose i samo je to ostavilo Radnički sigurno u Superligi. A dobro, mora si da uđeš jako i da pošalješ poruku i da sigurno, nije, sigurno, jer tu nije da bilo ni vremena, da, tu je, znači, mi smo, to je 7-8 kola, mogu da kažem da sam zadovoljen s obzirom da nismo izgubili meč, da kažem, svi mi zajedno, jer to nije bila uloga sportskog direktora, iskreno, to je više bila, više da budete uz tim, jeste uloga, ali nije, da kažem, ona osnovna. Što se tiče transfera, dovođenja igrača, prodaje igrača, ovde više ste morali da podržite tim, trenera, psihološki, da nađete, znači, model kako uopšte se izađe iz te situacije,
koja stvarno bila, mogu da kažem da smo tih 7-8 utakmica, bukvalno svaku utakmicu bili na ivici žileta i na kraju stvarno srećno uz te neke rezultate, videli ste i te ekipe iz donjeg dela su drugi deo odigrale fenomenalno, brzo su pristizale, zato je to nešto što niko nije očekivao i onda u tom momentu mi smo se bukvalno, nismo se pitali poslednje ko, svi su čekali rezultat između Spartaka i Rada ili eventualno Voždovca i Javora i to je neki moment gde je svima sigurno laknulo i gde je sve onako se sleglo i posle toga kad smo ušli pravili neke planove za dalje, mogu da kažem iskreno, ja sam imao jednu viziju, klub imao neku drugu, tu se nismo baš bukvalno poklopili, Radnički je bio maksimalno korektan prema meni, ceo taj put, nema veze, 2 meseca, ali je stvarno bilo onako i teško i na kraju, mogu da kažem, slatko, jedno ozbiljno iskustvo za mene i to je neki moment gde smo sporazumno dogovorili da, da svako ide na svoju stranu i tako je sve završeno i mislim da je to i najbolje. Ajde, pitaću Slavka nešto što, ovaj, što se nameće samo po sebi. Sportski direktor pod raznim je pritiscima i treba da, da bude spona između uprave, odnosno vlasnika, predsjednika, finansijera i slačionice. Ali ja sam bio u tvoju koži u nekom manjem obimu kada sam posljedno bio za urednika sportske redakcije. Pola redakcije je bilo starije od mene, pola mlađe. To su bila potpuno dva odnosa različita. Morao sam drugačije da priđem ljudima koji su duže od mene tu bili i stariji po godinama, dok mi je bilo mnogo lakše sa klincima koji su bili mlađi od mene. Ti si postavio za trenera gospodina koji je 11 ili 12 godina stariji od tebe i po prirodi ti si njemu šef. Kako to izgleda? Pa znaš šta, ja sam ajde relativno mlad, preuzeo ovu funkciju sa 31 godinom i bio sam u nekim igračkim godinama i ima dosta i starih igrača i u slačionici od mene, ali ja stvar, i u što kažu stafu, što trenerskom, što u klubu od radnika i saradnika, jedan sam od najmlađih, ali nikad ja nisam imao taj problem. I u slučajnici kad sam bio igrač imao sam određeno poštovanje i trenera. Ne znam da ti nisi imao problem, možda drugi da, neko da ima problem. Ne, ali kažem ti, znaš, u principu kada se radi sa normalnim ljudima, onda to nije problem. I prethodni trener je bio stariji od mene i trener koji je došao posle njega i završio sezonu je bio stari, pa nismo imali problem tog tipa, bar ja mislim da nismo imali problem tog tipa. I ovaj sadašnji trener, novi, je i profilisan na taj način da mislim da nemamo takav problem i da problem tog tipa nećemo imati sigurno, pošto i privatno se znamo dugo, bio mi je pomoćni trener i ja imam neko određeno poštovanje prema njemu, on ima poštovanje prema meni kao nekom koji je sportski direktor. Ja nemam da kažem da sam nadređen bilo kome, ja kažem da smo na istom zadatku i da smo jedan tim i da je bitno da, evo, složit će se kolega sa mnom da je bitno da trener i sportski direktor vuku u istu stranu, jer kad dođe do nekog mimoilaženja, onda je to van svake pameti i dolaze... Ako tu dođe, to je onda da, onda nema šanse da, na nekom drugom nivou da ne može. Baš tako, tako da stvarno sam se trudio da ne napravimo izbor, nego da od početka budemo, da nam se vizija slaže, da nam se slaže razmišljanje kako tim treba da izgleda, kako treba izbalansirati tim, koliki treba biti budžet tima, da sutra ne bi došlo do nekih mimoilaženja, ali najbitnije je da budemo i jedan i drugi normalni ljudi koji mogu sve da se dogovore i koji mogu da pronađu u svakom potencijalnom problemu neko rješenje i da pronađu, neki balans. Šta je češći susret, slučaj u Superligi, da sportski direktor odluči da smeni trenera ili da neko iznad sportskog direktora odluči da smeni trenera? Pa, to je ono, mogu da kažem, isto jedna od predrasuda. Svaki klub, nikad to, da kažem, ne polazi od jedne osobe, jer svi će prvo da vide tog sportskog direktora, ali sigurno da do takvih nekih odluka dolazi posle mnogo razgovora, posle mnogo konsulta, posle razgovora sa ljudi između sebe, upravnom odboru, predsjednika kluba, zavisi kako je koji klub koncipiran, ali sigurno to nije, iako je neki taj prvi udar uvek na sportskom direktoru, on bio taj koji, u stvari, da li je on taj koji saopštava na kraju treneru ili... Tako bi trebalo da bude.
Da. To je ono što i jeste i deo posla. Nekad je posao, da kažem, lep, nekad ima i nosi tu neku drugu stranu, ali suštinski može da potekne od sportskog direktora. Može da potekne, da. Ali sigurno da ne može sport... možda i može, ali generalno to je uvek odluka više ljudi u klubu i tih nekih ljudi iz upravnog odbora na čelu sa predsjednikom kluba. Trebalo bi po meni da bude odluka sportskog direktora pre svega, ako ne da on bude taj koji treba da preseče, da li je to da ili ne, ako ima dovoljno poverenje kluba, složit ćeš se sam. Tako. Ne može niko bolje od njega da zna. Jeste, baš tako. I upravo to, ako imamo neki put jako neprijetan deo posla, to je da kažeš treneru ili kome god, evo, ja sam imao situaciju sada da treba da se zahvalimo nekim igračima, neki od tih igrača su moji drugovi, drugovi sa kojima sam ja igrao fudbal zajedno i sa kojima sam odrastao manje više, ali je fudbal nešto gde sentimentalnost ne postoji, ja ga shvatam kao posao i očekujem da ga bilo ko shvati kao posao i da svako u toj situaciji, ružno je reći, najviše gleda sebe, ali zastupa interese kluba. Da. Više nisu lični odnosi, niti su lične stvari. Ali, vraćam se na to, da li je to posao sportskog direktora u Srbiji, je, ajde da kažem, je fudbal i organizacija fudbalska na takvom nivou da ako je neko finansijer kluba ili neko je predsednik kluba, ti kao sportski direktor koji radiš za platu, nekad nekom gazdi, ako je to privatan klub, ne može da kažeš, to je tako i on treba da ostane ako on misli da trener treba da ode. Što bi trebalo da bude tako. Da, što bi trebalo da bude. A da li sam ja upravo ako mislim da ako si bio ispravan na najviše tačaka do te poslednje, ne može ti biti zamereno kada kažeš i nekome da više ne radi tu ili da više ne igra za klub. I koliko je uopšte važno da sportski direktor i trener i bilo ko ko radi sa igračima stekne njihovo poverenje i pokaže na nekim teškim momentima tokom sezone da zasluži pravo da kaže prijatelji smo, znamo se ceo život, ovo više ne ide ovako. Da li je to moguće? Uopšte. Pa, to je isto jedan od tih nekih bitnih momenata. Na kraju i taj odnos sa igračima i u toku sezone, dobro si to i naveo, je ključ, odnosno daje ti neku mogućnost da osjetiš i tog igrača i da mu priđeš na normalan način, da mu saopštiš da su to vesti produženja, tako je, da li ćemo da produžimo saradnju ili na kraju krajeva da je odluka pala na to, što kaže kolega, tu stvarno nema sentimentalnosti, fudbal je onako nekad ume da bude jako surov, što je i jedan deo samog fudbala i to je nešto što možda u početku kada se bavite ovim poslom, možda u početku imate malo da kažem nekih neprijatnosti sam sa sobom, onako ko je više sentimentalan, ko je manje, ali vrlo brzo shvatite da to je jednostavno jedini pravi put, morate da budete pravični prema klubu, na kraju kraju prema tom igraču i taj igrač sutra isto i kad dođe ta situacija, igrač negde uvidi da on nije u planovima, da li je to trenera, da li je kluba, da li je spod... I uvek se tu negde pronađe taj neki zajednički jezik, igrači uvek imaju pravo naravno i da budu ljuti, ali to je nešto što je neminovno. Treba sve da se završava na nekoj profesionalnoj bazi i to je ono nešto, to su neke iskustva kakva sam ja imao do sada i nije bilo nekih velikih problema. Slavko, gde biraš, šta je teren za te razgovore? Kancelarija, restoran, stan, telefon, sigurno poruke nisu. Tako pa nisu poruke, da, zavisno od situacije. Najiskrenije, evo, ja uvek se trudim da sve razgovore na nivou kluba obavljam u kancelariji, da to ne bude ni restoran, ni kafić, ni bilo što drugo. Ali, evo, nekada je neminovno da se neke stvari obave telefonom, zbog brzine posla i zbog brzine i zbog suženog vremena. Mi smo, kao što smo malo pre pričali na početku, u nekoj tranziciji, gde sada moj posao je širok pojam. I dosta imam manjeg vremena,
dosta putujem, dosta nisam u Kragujevcu i onda neke stvari koje sam možda i hteo da obavim, oči u oči su bile neminovne da se obave telefonskim putem. Iako kažem, sve te stvari, pogotovo sa igračima, sa osobljenim, sa trenerima, pa čak i sa mlađim igračima iz omladinske škole, kada im kažem da idem na pozemice, volim da obavim oči u oči. Tako da, definitivno je kancelarija jedino adekvatno mesto, ali situacija diktira neki put način na koji ćeš nešto da uradiš, tako da neki put i nije baš sve onako kako želiš, nego kako moraš. Da li su, ako neko ima loši PR u srpskom fudbalu od trenera i sportskih direktora, a i predsednika i vlasnika, to su menadžeri. Nekad s pravom, nekad ne, se na njih svaljuje dosta krivice i često oni budu prvi izbor onih, kako kažem, sastavljača ovih saopštenja kao neko koji je uzdrmao slačionice. Imamo slučaj posle svetskog prvenstva u Rusiji, najveća afera koja je eksplodirala, koja je trebala da objasni naš poraz od Švajcarske i neke odluke koje su doprinale tome, je bio zapravo puč koji je izveo jedan menadžer kako bi uzeo igrača drugom. Ne ulazeći u to da li je to tačno ili ne, šta biste vi rekli? Da li su oni neko ko više doprinosi ili više oduzima kvalitet? Znate kako, isto kao i sa igračima, isto kao i sa trenerima i sportskim direktorima, ja negde volim da i ljude i svakog čoveka na funkciji ili opredeljenju delim na, neću kažem dobri loše, ali na neko ko radi kvalitetno svoj posao i neko ko manje kvalitetno radi svoj posao. Menadžeri su neminovnost u srpskom fudbalu, ne u srpskom, u svetskom fudbalu. Znate i sami da u Evropi, u svetu ne može čak po pravilima, posao ne može da se završi bez posrednika. Tako da opet bi sve to delio. Ne može da ni u biznisu, čak i između dve kompanije u medijima mora. Tako mora da posrednik, čak je to negde ljudi koji se bave time čak i preporučljivo. Znate i sami, dajemo primer trenera ili igrača koji treba da sa poslodavcem da razgovara, čim ulaze u neki odnos o cenkanju, ne znam da li hoćeš, da li nećeš, automatski se narušava i taj neki međusobni odnos u smislu da će poslodavac, on me ovo, a sad vidjet će on, ja ću, tako da to je nešto što je neminovno. Mogu da kažem da menadžer uvek može, i sami igrači, i roditelji, i klubovi, negde svi biraju i svi procenjuju sa kim žele da sarađuju, s kim ne žele, ili krenu da sarađuju, pa se onda posle nekog vremena ispostavi ovaj je bio korektan, ovaj nije bio korektan, i po tome se, mislim da samo tržište to uređuje i treba da uređuje. A mi da kažemo da menadžeri ne mogu da postoje, da postoje, to sigurno nije prava stvar. Pa dobro, klub koji ima isplaćene zarade na vreme, ima mnogo bolju poziciju i u pregovorima sa menadžerom, i u pregovorima sa igračem, i u pregovorima sa drugim klubovima. E sad, koliko to često slučaje uopšte kod nas? Već posle dva meseca je maltene na bazi volontiranja i amaterizma, tako? Znači, zašto igrač dođe sa zahtjevom i na arbitražnoj komisiji dobija slobodan raskid ugovora kad se kasne plate. Tako da, koliko često uopšte je klub u poziciji da brani svoj interes i da kaže ne može, nećemo, nije trenutak i ostalo? Pa ako plaćam na vreme, onda je u poziciji. Ja stvarno nemam takve iskustva za sada, pošto ja radim u klubu koji plaća sve na vreme i koji problem tog tipa niti ima, a mislim i da ne može da ima, zato što smo mi 100% pod gradom i tu se ne pita jedan čovjek, nego bukvalno se Radnički iz Kragujevca vodi kao deo, kao gradska firma. Kada ostale gradske firme dobiju subvencije od grada, dobiju i naši igrači, tako da tu teško da može da kasni. Ali generalno što se tiče menadžera, slažem se da je to sve od čoveka do čoveka i od agenta do agenta. Sigurno da postoji zahtevnih agenata i onih koji imaju neke nerealne zahteve, ali mislim da postoji i onih normalnih sa kojima klub može da ima neku zdravu saradnju i da zajedno na neki način vode računa o karijeri tog igrača, na kraju da zajedno profitiraju i klub i agenti i da budu sve strane zadovoljne što se svega tiče. Ivane, kakva se tvoja iskustva bila u klubima pa da si radio? Pa mogu da kažem da, u Inđiji posle korone jesmo imali poteškoća, doduše uvijek je to bilo onako
iz meseca u mesece i sređivalo, negde smo uvek malo kaskali, ali nije bilo drastično, nije bilo tih slučajeva da igrači idu na arbitraže ili, ako tako mogu da kažem, mada je istina da smo imali neki baš skroman budžet za uslove Superlige. Što se tiče Niša, kratko sam bio dole, oni stvarno nisu imali problema sa financijama, sve su plate bile u dan, tako da što se toga tiče, ima klubova koji su i u problemima ili su bili u problemima. Po meni to je opet ono pitanje strukture kluba. Vidite i sam ja uvek volim da napomenem, klubovi koji su, da tako kažem, ili blizu privatnog vlasništva, ili su privatno vlasništvo, ili su tako organizovani na sličan način u Srbiji, stvarno nemaju te probleme, da ne spominjem TSC, Voždovac, pa možemo da kažemo i Metalac, i Čukarički, to su stvarno klubovi koji idu napred, ne kažem da je to neminovno. Imamo primjer i Radničkog iz Kragujevca, Radničkog iz Niša, to su gradski klubovi, to je čak možda u neku ruku onako neki veći potencijal, samo ako se posluje kako treba, ako svako radi svoj deo posla. Tako da ja se nadam iskreno da u nekom narednom periodu uopšte u Srbiji da se i ne postavi to pitanje. I nadam se da ima sve manje klubova sa problemima, bit će uvek toga. Ali to je sigurno neka baza da nam i fudbal krene još brže napred. Dobro, sad ću da napravim malu digresiju od ozgosta nekog vrhunskog fudbala ka realnosti koja je u Superligi. Neymarov transfer je nešto što će ostati verovatno zauvek na ovaj kao rekord iz prostog razloga što se ne menja samo princip poslovanja i kupovine igrača, već i potpisivanje ugovora. Sad imamo Memphis Depaya koji treba da pređe u Barcelonu i on zahteva ugovor na 2 godine. Zato što bi verovatno pre bio u poziciji da ponovo razgovara o svojoj plati, da odlazi i da ima odrešene ruke kada bira sledeći klub. Zato što u tom slučaju se, jel tako, igrač koji je slobodan, on uzima deo novca koji bi pripao njegovom matičnom klubu kao obeštećenje. Postoji mogućnost da ima veću zaradu. I postoji mogućnost da ima veću zaradu. To je nešto što je se prelilo lagano iz američkog sporta u evropski sport, gde su oni kao slobodni agenti potpuno slobodni izbori svoje sredine. Imaju onaj predsezonu kada mogu da odu, a njihov klub mora da izjednače ponudu koju oni donesu i već sledeće sezone su oni potpuno slobodni i potpisuju slobodne ugovore. E sad, Radnički iz Niša, ja ne uzimam Transfermarkt kao relevantan portal, iako oni imaju dosta dobrih podataka. Međutim, ako bi se gledali transferi Radničkog iz Niša, to je nekih onako 20-ak igrača koji dođu, 20-ak igrača koji odu po sezoni, gde je trag na tom portalu o njihovim vrednostima, uglavnom slobodan transfer. Što znači da je da li je Radnički ispred vremena u tom smislu da zapravo iskautira i traži igrače na tržištu koji su slobodni, da bi se potpuno rasteretio razgovora sa drugim klubovima. Ivane, ti si bio kratko tamo, ali pretpostavljam da si imao neki uvid, je to strategija ili nešto drugo? Znate kako, svaki klub, ajde sad se vraćamo opet na našu Superligu, složit će se kolega i većina, Superliga je razvojna liga. To su i verovatno gosti i ljudi znaju. Znači, svaki klub ima, i većina klubova ima taj cilj da dovede mladog igrača, da ga razigra i da napravi transfer, odnosno deo troškova da pokrije sa tim profitom. Postoje klubovi koji imaju neke druge ciljeve, koji ne gledaju to kroz transfer, koji jednostavno imaju neki budžet za tu godinu i tako i prave tim. Znači, dovode igrače, znate i sami, Real Madrid, u Real Madridu niko ne pita da li će biti prodat igrač ili neće. Zna se šta se pita u Real Madridu, u Barceloni, ajde da kažemo, svako bira svoju ideju, svoju filozofiju. Ako mene pitate, moj lični stav, ja više volim tu ideju, verovatno svi mi mlađi, da kažem, sportski direktori, razvojnu ideju. Znači da mi kao sportski direktori sa našim scoutingom, sa šefom stručnog štaba, pronađemo te talente,
koji će sutra podići vrednosti kluba i doneti benefite na nivou celog kluba i na nivou cele lige. Naravno, ako me pitate za Zvezdu, znate i sami šta je glavni cilj. Titula, kup, Evropa, za to treba ozbiljan novac, ozbiljna ulaganja. Naravno, da uvijek će neko da kaže transferi, slažem se, ali poenta je koja je to filozofija, šta taj neko želi da postane. Dobro, Radnički je imao ovako, ako je to filozofija, ako je to bio pristup, zanimljivo je bilo. Oni se nisu odvicali igrača 32, 33, dosta se igrača vratilo u Superligu sa istoka, iz nekih B nivoa evropskog se vratilo kod nas kroz Radnički, ali su se i neki igrači mlađi probili, ili tako, Radnički stvari dva jaka transfera u Olimpijakos. Tako da možemo da kažemo da je to pristup koji je potpuni opozit Čukaričkom, koji se vezivao već od mlađih kategorija, ugovori čvrsti na duže, manje promjena tokom sezone, tako, Radnički uradi 20 transfera u sezoni, Čukarički 2 do 3, jel tako, u nekom... Mi možemo da postavimo pitanje sad šta je... E pa to me zanima malo, šta vam je bliže od ta dva? Pa meni je lično taj koncept što ste rekli Čukaričkog mi je bliži, da tako kažem, za ove naše uslove. To može svaki predsjednik kluba može da vam dođe i kaže slušajte, budžet vam je taj, ja želim to, to, to i naravno da mi ne da se prilagodimo, nego okrećemo nešto naše da uradimo posao i tu se onda cela koncepcija se pravi drugačija, dovodite igrače sa malo više godina, sa malo više iskustva, sa većim kvalitetom, ali koji na tržištu koštuju mnogo više i to je razlika između, da kažem, te dve filozofije. A ne mogu da kažem da ja i kolega, možda mi nešto preferiramo, ali možemo sigurno da radimo i po ovom modelu i po ovom modelu u zavisnosti od zahteva. Kakve će biti tvoje mogućnosti uopšte, a onda i pristup? Pa, znaš šta, eto to baš što si pitao sada, meni je to razlika između sistemskog rada i nesistemskog rada. Znači, ne mislim na Radnički iz Niša, da me neko ne shvati pogrešno da radi nesistemski, ali generalno dosta klubova radi po tom principu da svakog prelaznog roka promene po 20 igrača, dovedu 20 novih i isteknu ugovor ili otpusti onih 20 starih. Ja vidim tu problem srpskih klubova u nekontinuitetu, znači nekontinuitetu trenera, nekontinuitetu rukovodstva i zbog toga su u velikom prednosti klubovi koji su na neki način privatizovani, možda ne zvanično, ali Čukarički ima, koliko znam, gazdu i koji je tu dugo godina i onda je takvom klubu mnogo lakše da napravi kontinuitet, zato što napraviti omladinsku školu i crpeti igrače iz svoje omladinske škole je jedan proces. To nije kao napraviti seniorski tim i napraviti 11 ili 20 igrača u seniorskom timu, nego je to proces koji mora da se neguje, koji mora da se gaji i iz koga će sigurno izaći neki rezultat, ali je potreban kontinuitet. U organizaciji naših klubova kako sada trenutno ne posluju, nego kako su organizovani, to negde zavisi od političke opredeljenosti, negde zavisi od nekih drugih stvari, ali i sportski direktori i sami šefovi klubova se menjaju, da ne kažem na godišnjem nivou, ali na dvogodišnjem nivou. Tako da, jako je teško bilo kome da napravi neki kontinuitet ako to nije njegovo. Tako da, i da se uopšte, da se da ceo, jest, da se prepusti za to kratko vreme, pričali, da, dok je, a već sutra ujutru na nekom radnom doručku može da čuje da ne radi. I onda su klubovi generalno osuđeni na to, ja to zovem preživljavanje iz godine u godinu, to je samo da preguram ovu godinu, zato što ne znam šta će biti naredne godine, i onda nemam nikakav plan, nemam nikakav projekat. Ja lično sam bez obzira na sve to, iako moj klub nije privatizovan, iako je pod gradom, iako ne znamo šta će se desiti sutra, ja sam se opredelio za sistemski rad, a to je za rad, ajde, ako je Čukarički neka referenca, onda za tako neki stil rada, to je znači da se ne dovode igrači navrat na nos samo da bi se dovodili. Evo to i u ovom prelaznom roku možete da vidite. I to dosta ja pitanja dobijem od ljudi koji su navikli na to kako funkcioniše prelazni rok u Srbiji. Pa kao, zašto ovi doveli 10 igrača, mi smo doveli samo 2 za sad. Ovi su doveli 9, kao, jel mi kasnimo? Ne kasnimo ljudi, nego niko neće da dovede igrača samo da bi ga doveo. Pa da onda oteramo istih tih 10 u januaru.
To nije dobar model. Da. To nije, ti klubovi, po meni, nemaju tim, oni imaju broj. Imaju samo broj. Mi pravimo tim i uvijek je bolje sačekati dobrog igrača 2, 3, 4, 5 dana, nego dovoditi eto samo tako navrat na nos da bi se, što kažu, zatvorili neke rupe i da oni ljudi koji gledaju to na potpuno drugačiji način kažu, u super, ovdje se nešto dešava, ovdje se nešto radi. Tako da, složit ćeš se sa mnom sigurno, zato što znam da svi klubovi, svi direktori imaju taj problem. Tako, tu je ključ je, postoji taj neki proces, dobro ovaj kolega rekao, proces da dođeš u situaciju u kojoj su sada, naveo si i Čukarički, i Voždovac, TSC, da dođeš u situaciju da ti prelazni rok budu dva, tri igrača. Znači, dobro, zapravo, to je da. Tako je, da projektuješ jednog, dva igrača za prodaju, da popunjavaš, da imaš izbalansirano na svakoj poziciji nekog iskusnijeg igrača koji vuče u tom trenutku i nekog mlađeg koji nadolazi, koji bukvalno, i kad se desi taj neki planski transfer, on samo i... Da, već se izrotirao sa njim u posljednjih 10 utakmica i uvedeo lagano. I to je glavni neki, da tako kažem, i način gde se podiže nivo kvaliteta tima, a samim tim kada više klubova to uspe da uradi i nivo lige. Mnogo ima okolnosti u našem fudbalu koje to, neću da kažem da onemogućavaju, ali negde još uvijek ne prepoznaju. I to je glavni problem. Navešću, evo, malo u kontekstu ovome što gosti pokušavaju da kažu, pioniri Radničkog iz Kragujevca su ove godine vice šampioni Superlige, odnosno svog prvenstva, pionirskog. Šta to znači? Znači da su lepo selektirani, znači da su lepo vaspitani, znači da su svoje godine pokazuju određeni potencijal i u tom godištu ne možemo da kažemo da će svi oni biti jedan dan čak i profesionalni fudbaleri, a kamoli da će svih 11 koji su igrali ili svih 20 koji čine tim biti vrhunski i profesionalci i igrati na visokom nivou. Međutim, ako u tom timu postoje jedan ili dva igrača koji će zastupati jedan dan Kragujevac, Radnički i doneti čak i profit klubu, kada će oni doći? Za 7 do 8 godina, tako, dok prođu, a pioniri danas koliko godina imaju tačno? Eto. Ta generacija konkretno danas, 2021. godine, ima 15 godina. 15, nije, znači 7-8, ali ajde da kažem da je 5 godina sigurno. Znači Slavko Perović bi morao da prvo u grudima onako bude siguran da će raditi u Radničkom za 5 godina, da vidi sebe, da osjeća da neko sa njim računa na 5 godina, da bi on imao uopšte priliku da računa sa klincima koji će doći za 5 godina. U svakoj drugoj situaciji Slavko Perović mora da razmišlja o prvoj sljedećoj utakmici, o prvoj sljedećoj sezoni, koga će dovede ovde, ko će nam igrati desnog beka i ostalo. E sad, ne možemo čak ni da očekujemo od ljudi koji vode, koji brinu o prvom timu, da se potpuno posvete mlađim kategorijama ukoliko neke od tih momaka neće ni vidjeti za 2-3 mjeseca kada napuste ili im gazda kaže Slavko, ovo ne ide ovako, hajde da se razilazimo, tako da... Pa to je sad sve opet... Na, ovo je za gazde, tako, koji gledaju, znači... Pošto sam nekad puno usta mlađe kategorije rade i svega, ali jaz između onih koji beleže rezultate u ovom trenutku u mlađim kategorijama i onih koji su protagonisti na seniorskim nivou je jedna provalija, tako, u kojoj će se naći mnogi. Sve to istina što kažeš, ali ja mislim da je opet to zavisno od ličnosti do ličnosti. I ja volim da kažem, što se svega tiče u mom životu i generalno to je neki moto, a to je da mi treba da uradimo najviše što je do nas, a ostale stvari su prirodne i one se dešavaju, na neke od njih mi ne možemo da utičemo. Tako da, i što se tiče tih mlađih kategorija, ja generalno se trudim da koliko god da budem tu ili ne budem tu, maksimalno pažnje posvetim toj deci i mlađim kategorijama kao da ću tu ostati ne 5, nego 15 godina i kao da njih projektuje negde da budu prvotimci Radničkog i da se svima njima vodi računa na dnevnom nivou, bez obzira da li ću biti tu ili će biti neko drugi, ali tako da moje opredeljenje je to, mislim da je to kao neko ko radi u tom klubu i kao neko ko prima platu od toga kluba, da je to moja dužnost, koliko god da si tu. I mislim da u zdravoj sredini i u zdravom klubu neko drugi kad dođe samo to treba da nastavi i da već ima
neki razrađen sistem i neku zdravu priču, a ne da treba tek onda ga razrađuje i da tek treba da pravi on, pa onda opet neće biti on, doći neko drugi i onda dolazi do problema. Dobro, sad evo još jedna mala digresija, pošto mi je u studiju gost je jedan od igrača koji je bio igrač Crvene zvezde u mojoj prvoj sezoni kada sam ja preuzeo taj sektor u Mondu. To je bila jedna čudna sezona, tako, koja je bila zapravo posljedica onoga sa čime ste se vi susreli kada vas je Pižon okupio na prvom treningu, mislim bilo 40 igrača tada, neki koji su znali trenirali sa strane i ostalo su bila dva prelazna roka u kojoj su sportski direktor pokojni Bunja i Ilija Ivić imali po jednu, mislim čak postoji jedna slika iz Zvezdinog medija centra da je bilo 11 igrača, od kojih su možda jedan je bio ovaj, Pečinović, možda davno je bilo pa se ne sjećam, domaći, ovo su bili Brazilci, po neki afrički igrači, ovaj, Mirnes Šišić i sad ne mogu da se setim tačno ko je u kojoj sezoni dolazio. Bilo je čak tu kvaliteta što je recimo Cleo jedan od pokazatelja, ali je tu bila jedna anarhija koja je dovela do toga da Crvena zvezda 2008-2009. ima skupštinu na kojoj je Vladan Lukić došao i sad ti najbolje znaš kako se izgledala te pripreme, bile su u Ivanjici, nije se imalo čak ni, ovaj, ni za put u inostranstvo. A malo po malo, tom nekom logikom, platit ćemo ovoga za 2-3 godine, 2014. izgubila pravo na nastup u Evropi, izbačena iz Evrope, ostala bez licence, gde su neki od tih igrača bili oni koji potražuju pred FIFA-om i UEFA-om. Hajde da se vratimo na tu sezonu. Slovenija, prva utakmica, Pižun, jedna ekipa koja je kupila srce zvezdaša za sva vremena, valjda zbog toga što se baš tako iz jedne... To je bilo povoda, maltene, polazna osnova bila, hoćemo li ostati iz Lige i ona da proleće na prvo mesto. Znaš šta, meni je jako drago da čujem, eto tako, a čujem dosta puta kako je to neka ekipa koja je prerasla za srce svim pravim zvezdašima i kako se o njoj na neki način i više priča nego o ostalim ekipama koje su napravile mnogo veće uspehe posle toga. To je tačno, da, stvarno jeste, mislim, i ljudi neko reaguju na tu ekipu. Stvarno mi je jako drago, zato što ja volim da kažem da sam ja bio u Zvezdi u najgorem trenutku u istoriji Zvezde, da je tad je bilo stvarno jako teško, dug. Gašenje vode, nemanje struje, znači to je stvarno, ovo što sada gledamo, to je jedan potpuno drugi klub, to nema nikakve sličnosti, osim grba, dresa i imena, sve drugo je bilo drugo. Tako da, jeste, to je bila jedna stvarno onako impozantna sezona, u trenutku kada je Zvezda bila na jako lošem nivou i gde smo se mi svi vratili kao neka, ajde da kažem, da ne upotrebim neku grubu reč, ali kao otpaci. Mi smo bili po pozajmicama ili su to bili neki igrači koji nisu bili za Zvezdu pa su otišli, pa su se kao Zvezdina deca vratili ponovo u klub. Ali se napravila jedna ozbiljna hemija sa jednim trenerom koji je iz nekog svog osjećaja fudbalskog koji je fenomenalan, eto, napravio tu hemiju i napravio jednu odličnu, i pre svega svojim osjećajem i iskrenošću, napravi odličnu ekipu koja je izgarala do zadnjeg trenutka. I onda smo i pravili takve rezultate, možda u nekim trenucima i iznad kvaliteta ekipe, i iznad kvaliteta kluba u tom trenutku. Tako da... I onda ona kiša i onaj dan, tako znaš na šta mislim, na koju utakmicu. Ja mislim ima više pregleda Zvezda Dinamo Tbilisi nego neke evropske utakmice u poslednje vreme. Bio sam na stadionu tada, 1-2, 24. minut. Jest. I šta se onda desilo? Nešto, to je upravo ono što se dešavalo od početka do kraja toj generacije, toj našoj ekipe. To je da nas je Pižon tim nekim svojim onako ležernim ponašanjem i nekim svojim neposrednošću uveo u takvu atmosferu da smo mi bili potpuno neposredni i nismo imali neki preveliki, u tom trenutku, neki veliki pritisak Zvezde, nego smo, njegova rečenica je bila, nećemo puno da se radujemo ni kada je dobro, nećemo puno ni da tugujemo kada je loše, mi idemo da radimo, idemo da treniramo, idemo da igramo. Tako da, u tom trenutku na terenu, kad je bilo 0-1, kad je Lekić dao autogol,
ja bar pričam za sebe, nisam imao sad neki pritisak preveliki da kažem, nego kao da sam verovao da možemo da okrenemo rezultat, pošto sam znao da smo bolja ekipa. Posle opet bilo 1-2, desila se taj neki preokret, neka nenormalna energija na tribinama koja je u tom trenutku bila. Nije bio nešto pun stadion pretirano, bilo je možda 20-25 hiljada, ali energija je bila neverovatna. I meni ljudi koji su gledali utakmicu sa zapada i koji su odgledali sve moguće utakmice Zvezde, kažu mi sve, Bayern München, sve, ali ta utakmica protiv Tbilisija, kaže, ja ne pamtim kad je bila takva energija na stadionu. To se osjetilo i dole na terenu, tako da to je jedan jedini put da u životu, kad sam završio utakmicu, imao sam neki čudan osjećaj kao da je mentalno nisam igrao, kao da je se ne sećam, znaš, tako da to mi se nikad pre toga ni posle toga nije desilo. Ne, čak da, ne znam da znaš, ali imao si gol i dve asistencije. I znam, dve asistencije, penal i asistencije i gol. Pavlović, Ninkov, Đorđević, Savić, Cvetković, Lazetić, Isah, Savio, Blažić, Lekić, Perović, Izmene, Kadu, Bogdanović i Nikolić, gde su ovi ljudi, znaš? Pa za neki od njih znam, eto, da krenemo redom, Ninkov je završio, Đorđević je trener Vojvodine, je li tako, Vilotić još igra, Injatijević je završio, Guma Bogdanović je isto sportski direktor u Letonija, mislim, u nekom klubu. Za Kadua i Savija ne znam, Lekić, da li još igra, da li ne igra, nisam siguran, ja sam tu, tako da svako na svoju stranu, ali šta da ti kažem, mislim, bila je jedna vesela družina s jednim veselim trenerom i ostaći upamćena je to u istoriji Zvezde kao jedna jako pozitivna generacija, ako ništa drugo. Danas imamo Gazprom na ovaj dresu Zvezde, vi ste nosili 2-3-4-4 broj za SMS pomoć da bi klub opstao. Da li je to bio PR ili ne, to je bila realnost i taj trak treba da ostane. Ja mislim da koliko god navijači Partizana su u tome videli priliku čak i za sprdnju i omalažanje, što nije problem tako u sportskom rivalitetu, je sve to alat. Ali treba nositi to na grudima i mislim da ste vi, ne znam, nije bilo realno čak ni da budete na prvom mjestu u trenutku kada se dogodilo nešto o čemu pričamo od početka, a to je Čikadača, utakmica sa Metalcem, šut sa 25 metara, gol 1-0 i odluka Ivana Adžića da smeni četvrtu Zvezdinu Zvezdu u trenutku kada je Crvena Zvezda sa 2-3-4-4 na grudima i ekipom koju je Slavko opisao kako se skupila, bila prva na tabeli. Molim te, hajde da prokomentarišemo to onako zvezdački iz srca. Znaš šta, svaka odluka sportskog direktora se kasnije, kao što je rekao kolega, sucu rezultati. Tako da sa ove razine ta odluka je bila jako loša. Iz perspektive igrača, ja tu odluku nisam podržavao, kao što nije podržavao ni 99% slučajnice, ali se mi tu ne pitamo puno. Sada iz perspektive sportskog direktora ja ga nekada razumem. Dobro, okej, pošteno. Da, zato što ja sam imao istu situaciju u Kragujevcu ove sezone kada smo smenili trenera koji je bio prvi na tabeli. Ali jednostavno nije išlo. Mi smo u četiri utakmice imali jedan bod. Od toga smo dali dva gola i imali smo četiri šuta na gol. I to su neke odluke koje moraš da doneseš ti u tom trenutku. Ja znam kakav je bio pritisak u Radničkom iz Kragujevca. A ne mogu da zamislim kakav je bio pritisak u Zvezdi u tom trenutku na sportskog direktora i na rukovodstvo. Sa kojim se ja, između ostaloga, nisam rastao na prijateljski način, da ne shvati neko da ih pravdam, nego sam počeo samo najiskrenije sa svoje tačke gledišta. Tako da, ali se na kraju dana, ono što je najbitnije ispostavilo kao da je to loše, pošto smo mi, kada je Ratko Dosnić došao, imali bod prednosti u odnosu na Partizana, na kraju smo završili sa 5-6-7 bodova manje od Partizana, jel te? Tako da, kao i tada i sada, mislim da je to bila loša odluka zato što je Pižon napravio tu ekipu bukvalno i sve što je ta ekipa vredila, vredila je pod Pižonom, pošto smo imali neko neverovatno poverenje u njega, a to je da ako ti izgineš na terenu, ja kao špic nisam morao da ni jedan gol. Ali sam ja znao da ako uradim sve što mi on rekao da ću ja sljedeću utakmicu da igram. I tako su znali svi igrači do mene i bukvalno smo iz tog nekog inata
gde su nas svi omalovažavali i podcenjivali i njega gde su svi na neki način podcenjivali trenerski u tom trenutku, imali tu neku neverovatnu hemiju koja nas je gurala napred. Ali opet iz perspektive tih ljudi koji su vodili klub, verovatno su oni u tom trenutku videli da su neki konci pogubljeni i da nešto ne ide u dobrom smeru. I onda su, verujem stvarno, siguran sam, iz najbolje namere prema Zvezdi, iz najbolje namere prema svima nama, pokušali da nešto prodrmaju i da nešto promene da bismo ostali na toj prvoj poziciji. Ispostavilo se kao da to nije dobro, ali to je sastavni deo posla, greške su sastavni deo posla, samo što u ovom slučaju je u pitanju veliki klub i u pitanju je, bio je u pitanju veliki ulog i ispostavilo se kao velika greška. Ivane, sa strane, kako izgledalo to? Ajde sad ovako po, šta piše u knjizi? Je li sportski direktor smenio trenera koji je na prvom mjestu ili ne radi to? Pa... Mislim, knjizi, tvoje knjizi. Da. Pa kako da vam kažem, to su neki momenti, mnogo zavisi od toga, mi sad ovako kažemo, to je jedan bod više od Partizana u tom momentu i kažemo posle toga, mnogo je bitno taj neki period gde su oni svi zajedno tamo i oni to osjećaju, procenjuju, da li je bilo 7-8 bodova pre toga, pa možda su naišle neke utakmice koje su dovele do toga. Ovo što kaže kolega Perović, ljudi ne mogu da zamisle, mi osjećamo, dobro on rekao, u Kragujevcu, ja u Nišu, u Inđiji, stvarno se taj pritisak osjeća. Možete zamisliti šta je to u Zvezdi ili u Partizanu, to je znači 4-5 miliona ljudi, sve oči uprte, ko je odlo šta, kako, izgubit ćemo titulu i tako dalje. Negde sportski direktor donese odluku, možda da nije bilo tog pritiska, možda i on ne bi, možda bi rekao, moj, nema veze, pustimo čoveka do kraja. To je opet nešto što, kao mi danas, što komentarišemo, nešto što te procenjuje i neko te ocenjuje. Šta si uradio, neko bi u tom momentu, možda bi Slavko u tom momentu rekao, ne interesuje me, čovjek je napravio sve, neka bude drugi, ako će da završi drugi. Ako on kaže da je 99% učionice bilo izgledano, da je on mogu da izvuče najviše njih, onda je to odluka prva. To je ono što kažem, nekad mi u sportu, da kažem, neka karma, neka energija, nekad moraš da čak i poslušaš nešto što nije realno, nešto što svi vide na jedan način, imate te mnogo takvih situacija, svi vide na jedan način, a vi donesete neku odluku koja je svima suluda, a ona vam donese sutra i rezultat i mnogo benefita. Dosta je teško onako prokomentarisati, realno, fudbal je živa stvar, na kraju krajeva mi to najbolje znamo između nas. Fudbal je nešto, kako ja to volim da kažem, gde i kad uradiš sve kako treba, to ne znači da te čeka uspeh. Fudbal je nešto što možda i jedini sport, znate i sami, gde ekipa koja je drastično slabija na terenu može da dobije meč. To se ne dešava ni u košarci, ni u odbojci, ni u rukometu, ni u tenisu, ajde da kažem u individualnom sportu, to je neko pravilo. Tako da, to se ispostavilo kao pogrešan potez, ali sad, iz ove perspektive, ja ne mogu da kažem šta je to, mogu da kažem šta je trebalo, sad, kad se završilo, ali u tom momentu nismo bili u koži. Dobro, ja znam šta bi Slavko odgovorio na moje sledeće pitanje, pa ću da krenem. Da li bio penal nad Kadulom? Pa, možda bolje Slavka da pitaš. 100%. Ja nisam ni upravo, apsolutno se znao šta će reći, pa zašto jest. Ali dobro, sećaš to gde je? Sećam se. Nisam bio tata, tu ovdje se sećam. Tako da ja i kad sam otišao iz Zvezde, ti ne možeš Zvezdu da izbaciš iz sebe. Tako da i ja nisam ni želeo. Ali normalno je, mislim, pratiš... na neki način negde navijaš, tako da težak je period bio i onda nekako ja imam utisak da se u tim trenucima mnogo više volila Zvezda nego sada. Ne znam sad da li je to samo moj utisak. Bila je tema, bili su ovde, sad ću se setiti ko,
Marko Prelević, Nedeljnik i Deki Stanković iz urednik Sportske Mozarta i pričali smo o tome kako Hajduk ima nerealnu i dalje atmosferu na Poljudu, a nemaju 11 godina titulu i neće imati još 11 kako stoji. I onda sam se setio da je kod recimo Robija na minus 11 bodova 40.000 na premijeri sa Javorom ili Spartakom nekim, Partizan već uzeo titulu odavno u oktobru, a onda Zvezda 3-4 titula za redom i 2.500 do 5.000 navijača na tribini. Zato što su ljudi mnogo jedinstveniji u problemu nego kad je dobro. To ja mislim iz moje perspektive. Isto je tako u slačionici. Mnogo je bolja hemija u slačionici gde nema para nego gde ima para. Ja se slažem sa vama. Ima istine, sigurno o tome. Da, ja ću se držati za ovo. Samo nema problema. Da nema mnogo para, onda je... I bitno je da nema pola stacionice para. Ono, primjer sada... Da svi budu istom sosu, što kažeš. Primjer u drugoj ligi, Kabel, nije primio platu ne znam koliko, po onim nekim mojim informacijama. To je ekipa koja imala najbolju hemiju u ligi. Jeste. Oni su... tu energiju osjetiš na tribini njih, kako su oni bodre, kako oni se deru jedan na drugo, kako... ja posle pitam, koliko niste primali platu, oni mi kažu. Ja kažem, dobro, vero. Bravo. Znaš, tako da, to je isto apropo situacije u Zvezdi, znaš, kada je bilo 2-2, 3-3, bilo je po 40.000 ljudi na lošim rezultatima. A sada kada je dve ligi šampione, 4 puta Evropa ili 3 puta Evropa, ne znam ja... Da, onda se čeka neki sledeći Napoli, onda je to, recimo, merilo za koje se dolazi na stadion. Podižu se očekivanja i ljudi čekaju samo ono najbolje, što kažu. Mada je temelj možda svih tih uspeha je upravo taj period, kad je Zvezda i ostala na nogama u najgorim trenucima, ali opet, to je fudbal, to je ono što je čar i što je draž. Da se to desilo Radničkom na nekom nižem nivou posle Lalatovićeve sezone 25-10-2, drugo mesto, prva ekipa koja je razdvojila Zvezdu i Partizan posle dugo vremena i dve sezone kasnije 13-10-15 i negde koketiranje sa borbom za opstanak. Pa sad ću baš dobro pitanje, ali ja sam pre nego što sam otišao u Niš, dosta sam onako se vratio nazad, da upoznam klub i... ovo što je Slavko rekao, Radnički je imao taj period sa tom, da kažem, ludom energijom, sa punim tribinama, sa trenerom Rastacom. Tako je, oni nisu izgubili ni jedan derbi te sezone, mislim su 4 puta odigrali derbi. Tako je, nisu bili blizu, ne znam, Evrope ili tako dalje, ali to je bila, i svi su mi pričali dok sam bio dole, taj period je bio tako onako pozitivan i za Nišlije i za ljude u klubu, nekako, i svi su mi pričali o tome, onda se normalno nadovezujemo na ovaj neki period dobrih rezultata u smislu izlaska u Evropu i nekih velikih ambicija, i onda posle toga ova godina koja je, mogu da kažem, sigurno da su ljudi imali ambiciju, i na startu je to tako izgledalo. Međutim, iz nekih čudnih, ne mogu da objasnim te šta se tu tačno dešavalo, mnogo nekih turbulencija, promena trenera, ono što mi kažemo... Rasipa se energija. Jeste. Kao što se bolje, izvinim, sad mala digresija, kao što se bolje čuje pesma navijača na stadionima koji su pokriveni, jer ne ide zvuk u svemir, ajde da tako kažem, uvijek ostaje tu, tako se i bolje verovatno osjeća klub gde se sve dešava u slačionici između igrača, gde nema, u jednom trenutku dolazi jedan trener, pa onda povuče dvojicu, trojicu svojih, pa onda, nije više tako. Prelazni rokovi i automatski, možda mogu da kažem nešto što je Radnički, ajde, u nekoj situaciji, pa pred kraj malo se to uzdrmalo, da li je neka odluka, opet možemo da kažemo, dobra ili loša, na kraju su oni ušli u ligu, pa vi zagrabite tih par kola, onako napravite tu promenu gde bukvalno samo da se osviži krv, da se taj posljednji trzaj odradi kako treba, ali kada u toku sezone vi 3-4 trenera promenite, pa se promeni koncepcija, mnogo puta ekipa, i to je nešto što je na kraju istrošilo sve te igrače, zato što smo mi došli, kad sam ja stigao, to je bila ta neka baš onako
čudna situacija na kraju, gde su svi bili istrošeni, svi su jedva čekali kraj i najgore što su svi već videli da je završeno, to je ključ, a nije bilo, nije bilo ni blizu toga. Dobro. Može pitanje? Apsolutno. Za naše sportske direktore. Ko je najbolji sportski direktor u Srbiji, a da izuzmemo večite rivale? Pa, evo, ja ću prvi. Si iskusniji. Pa ne bih rekao, ne mogu sad kažem ko je najbolji, ko je, ali ako bi glasali za proteklu godinu, na mene je Bojan Leontijević ostavio utisak iz Metalca, Fus Klub Metalac. Mogu da kažem, od Metalca niko nije mnogo očekivao. Napravili su neku, sa minimalnim budžetom, opet mogu da kažem za naše uslove, neku mladu ekipu, zadržali su dosta igrača od prošle godine kada su i ušli. Nisu promenili trenera, znači trener koji je počeo sezonu, on je i završio. Što je uspeh, ili tako? Tako je, ba, neću da kažem uspeh, nego je, to bi trebao da bude neki reper svima nama. Mislim, ne mislim na sportske direktore, nego mislim generalno i na funkcionere i na klubove, zato što klub, taj prvi čovek, uprava, sportski direktor, tu se postavlja temelj, tu se postavlja model, tu se postavljaju želje i na osnovu toga se bira trener. I onda ide cela dalje, igrački kadar i tako dalje. Ako vi posle pet kola kažete, jao, ovo ne valja, ajmo nešto drugo, onda vi niste znači pravi. Znači da si pogrešio. Tako ja, je. I nije problem, iako, da kažemo, dođe neminovno, moramo da menjamo trenera ili tako si, ili trener sam odi. Opet je ključ da birate trenera po tom principu koji ste postavili na početku. Zamislite da želite da igrate ofanzivan fudbal sa posedom i onda, na primjer, dovedete trenera koji igra potpuno defanzivno, ne znam, igra iz bloka i tu nema... Nije sve što je rađeno malte ne... Tako je, nije to pitanje ko je bolji, ko je loši trener, nego ideja, cilj, šta želiš, kako da promovišeš igrače, kako da promovišeš klub, tim i da se drže. Kragujevac će možda biti prepoznatljiv po brzoj igre i to treba da gajde, da niš po... ne znam, TSC. Ja, onda ne dovodiš Neška Milovanovića ako hoćeš da igraš u napred. Tako, recimo, ali suština je, i ako dolazi do takvih promjena, da kažem suštinskih ili ključnih model igre ili ideja kluba, ta promjena mora da dođe mnogo pažljivo u momentima kada ne može u toku sezone, čak nekad ne može ni u toku jedne, dve, treće sezone. Mnogo je, mi to nekako ovde u Srbiji radimo onako što bih rekli, dobro je rekao, nesistemski, dođe ideja, ajde da uradimo ovo, i neko preporuči neku trenera, on je dobar, a tu je ključna uloga sportskog direktora, posebno, mogu da kažem, naša neka ova mlađa garda, bez obzira, mi smo, negde smo osporavani, negde malo nas pohvale i tako dalje, ali sigurno da donosimo nešto novo. I sigurno da smo, Slavko je igrao i u inostranstvu, ne znam, tu je taj Bojan Leontijević koji je tifovac, koji je dečko koji je pokazao sve to, baš ovo što sam, nisam završio vezano za Metalac, koji je na kraju krajeva završio šesti ili sedmi na tabeli u celoj toj mnogo teškoj sezoni. Mnogo ima kvalitetnih sportskih radnika koji nadolaze i sigurno je na nama neki taj teret, neko će raditi, neko neće, neko će raditi za godinu, za dve, ali da se držimo i da ima, svako istraje u tom nekom svom modelu i da donesemo to nešto novo, baš tim ljudima koji vode klubove, da i oni prepoznaju to. I da sutra i kad mi odemo, oni kažu, vidiš, ovo je ovako, ovako možda bi... Ovo smo mi, da. Jeste, tako bi trebali da radimo. Slavko, na kome si se ugledao? Znaš šta, da pohvalim momke, odlično pitanje, znaš, bacimo ovo razmišljenje. To radimo sve vreme, oni učestvuju paralelno sa... Stvarno, odlično pitanje, bacimo ovo razmišljenje, stvarno nisam razmišljio o tome, znaš, ali bi se složio 100% sa tim da je najveći pečat ove godine ostavio Metalac i Bojan Leontijević.
Ja bi istako, eto, malo pre sam pomenuo Kabel, istako bi sportskog direktora Kabela, zato što nije nikako lako raditi u takvim okolnostima kada je, ajde kažem, neka nemaština ili kada su neredovna primanja i zadržati ekipu u jako ozbiljnoj konkurenciji u drugoj ligi u tom trenutku gde smo mi i Kolubara bili njihovi konkurenti do samog kraja u borbi za prvo mesto. Znači, mislim da neka druga ekipa koja ima ajde kažemo lošijeg sportskog direktora ili lošiji karakter igrača mnogo ranije pala. Oni su pali u zadnje dva kola i mi smo tek poslednji dva kola pred kraj promovisali, da, bili sigurni za ulazak u Superligu, tako da stvarno ostavili su svi oni zajedno jedan impozantan utisak na meni. Ali, kažem, složio bi se zato što je Metalac jedan od klubova koji je dobar primer, koji sistemski radi i koji je upravo ono o čemu sam ja pričao. Mislim da je uloga sportskog direktora ne samo tamo, nego u svim klubovima bi trebalo tako da bude da sportski direktor pravi i projektuje sportsku politiku i sportski pravac tog kluba. A na to mislim i na prvi tim i na omladinsku školu. I kako će taj klub da izgleda i iznutra i spolja. I kako će svima da ga prezentuju. Metalac nama s polja izgleda jako dobro. Baš upravo to što smo malo prepomenuli. Nisu promenili trenera, imaju jedan prepoznatljiv, zanimljiv sistem igre koji se razlikuje od ostalih u Srbiji. A u Srbiji ovako kakva je, čim iskočiš malo iz neke svakodnevnice, to ispadne jako zanimljivo ljudima. Da. Tako da, slažem se potpuno sa tim, mislim da imaju dobru perspektivu i najiskrenije, iako ćemo biti rivali sledeće godine, im želim puno uspeha i želim da nastave tako. Dobro, lepo. Hvala Reži na ovom uključenju. Hajde, ja ću da postavim jedno pitanje koje se malo nadovezuje na ovo prethodno, pa možemo 59 sekundi i prvu pauzicu, mislim da već dugo pričamo. Prosečna plata u Srbiji iznosit će 2022. 550 evra, procene su, ili sa to saopštava predsednik ili neka od organizacija koja se time bavi. To znači da u tu informaciju upadaju i oni koji rade za minimalac i oni koji rade za ozbiljne plate. E sad, šta je realnost u Superligi? Šta su najniža primanja u slačionici i šta je neki prosek, hajde, zato što ta najviša uglavnom su incidenti kad postoji razlog, kad dođe neko ko stvarno to zaslužuje, ne možemo da kažemo da je da je standard, ali ona najniža je sigurno standard, je li tako, ono, znači za koju se igra. Da, pa onaj standardan minimalac koliko ja znam je 35.000 ili nešto oko 35.000. Ali ja generalno u mom klubu se trudim da ne postoje neke velike razlike u platama igrača, što iskusnih, što mlađih i ajde, onih najmlađih nije realno da imaju blizu ovih najiskusnih, ali trudimo se da napravimo neke tri grupe igrača, to je oni najmlađi, koji tek treba da se dokažu i koji je klub nagradio nekim profesionalnim ugovorom. Sad, da li je to minimalac, da li je to više od minimalca, ali postoji neki raspon plata za te najmlađe koliko ide. Ona grupa igrača koji su, ajde kažemo, u nekim srednjim igračkim godinama ili koji već su izašli iz tog najmlađeg perioda, koji imaju jednu osrednju platu, i grupa igrača koja je, ajde, bila nosioc igre prošle godine i neki koji će doći ove godine, koji isto planiramo kao nosioci igre, koji imaju za naš klub neku najveću platu, ali koja opet nije nešto enormna i nije neko, da ne kažem, iživljavanje. Zato što radnički skrbi... Koliko je to? Proseku, mislim. Ljudi, možda je prilika da ljudi razumeju, zato što su to ljudi koji treba sutra da dođu i na stadion i da ih realno ocene i da kažu, valjda se preliva percepcija sa Zvezdi Partizana, da su igrači u ostatku Superlige preplaćeni ili ne znam šta. To nije tačno, mislim, ajde, možda je trenutak da kažemo to, mislim. Ja stvarno ne znam za ostale klubove, ja čujem isto razne priče koliko ostali klubovi plaćaju i ono što ja mogu da kažem stvarno da ne ulazim sad u cifre koliko je najveća plata ili koliko će biti najveća plata, ali u Kragujevac niko sigurno neće doći zbog para.
Kragujevac, zato što mi, što se para tiče, teško da možemo da se trkamo i sa Lučanima i sa Nišem ili sa bilo kim od tih, ajde kažem, finansijski jači klub, ali ne želimo. Nije da ne možemo, nego ne želimo. U Kragujevac će doći igrač koji prepoznaje priču, koji prepoznaje viziju, koji prepoznaje da uz ovaj stručni štab, za koji ja stvarno mislim sada da je najbolji stručni štab u državi, da ne budem nešto prepotentan pa da kažem i šire, ali koji može od njih da napreduje. Koji može uz jedno jako dobro usmerenje i uz jedan jako dobar sistemski rad da vidi sebe, da može da odskoči na pravi način i napravi neke veće stvari. Inače, što se tiče para, mi nećemo da gradimo takav imidž kluba da neko kod nas dolazi zbog para i da ostaje jednu godinu, i to je tako bilo u prethodnim godinama u Kragujevcu, ne sada u ovim prethodnim, ali pre 5-6 godina, i onda je klub došao u jednu situaciju da bude u velikom problemu. I da nije bilo grada Kragujevca i gradske uprave u tom trenutku, klub bi, ko zna šta bi bilo sa klubom. Tako da hoćemo to da izbjegnemo i zbog toga, a i zbog toga što mislim da jedan ozbiljan i sistemski rad mora to da izbjegne. Dobro, Ivane, ajde ja ću tebi olakšati ovako. Radio si u Radničkom, Voždovcu, Bežani i Inđiji. Šta je realnost bila? Koje su bile cifre o kojima si morao da baraš? Ako je pitanje vezano za Superligu, mogu da kažem za klubove, ajde da kažem od 10. mesta pa na niže u protekloj godini, to su te neke cifre između, od najmanje govori si u ti minimalni, ali da kažemo od 500 eura do 2000 eura. To je ta neka lestvica, naravno, ti ugovori od, da kažem, 2000, pričamo otvorno, od 2000 evra, to u pitanju su možda jedan, dva igrača, najviše tri u tim klubovima. Eto, to je ona, da sad ne pričamo o odstupanjima 200-300 evra. Opet ovaj neki red klubova, da kažemo... Radnički iznad toga, tako? Naravno, radnički ulazi sigurno, ajde da kažemo, Zvezda, Partizan, Vojvodina, Čukarički i Radnički možda tu negde... stvarno klub, mislim, sam po sebi klub to i zahteva i uvek traži kvalitetne igrače već spremne za takmičenje, i to je neminovnost. Što se tiče svega toga, razgovarali smo i pre nego što smo počeli ovaj intervju, ja imam neko mišljenje oko cele lige, oko sve kako to treba da izgleda. Definitivno da nama nedostaje da konačno definišemo te i minimalne zarade, i da se to i javnost... Da ne dolazi pitanje, jeste, i znači minimalna zarada futbolera, Superliga, prva liga... A ne da barataš se nečem što će se dogoditi kasnije, da dogovaraš i poslove negde, koje ćeš... Tako, i negde iz iskustva, iz inostranstva. Znam da će svi da kažu, ali kod nas treba da bude tako, i mi treba da nađemo način kako to da dovedemo kod nas. Znači da klubovi imaju neke garancije prema igračima, prema trenerima, na kraju krajeva i mi kao sportski direktori, ne kažem sada što se tiče finansija, ali mi smo u najvećem problemu baš ako dođe do kašnjenja, i tu se gubi i ta nit i ta atmosfera, odnosno ne gubi se. Mi pokušavamo uvek da negde se gubi, negde ne, zavisi, ali negde se skida fokus sa onog što je ključno, da bude dobra atmosfera, da se naprave što bolje rezultati. Sigurno da nam još malo fali u tom smislu da mi definišemo sve te uslove i našu ligu, i prvu, i Superligu, i prvu ligu, i to je po meni neki moment gde liga dobija na kvalitetu i na vrednosti. Znači, taj trenutak kad mi počnemo da definišemo neke stvari, gde će ljudi i sa strane i preko, i kad dolaze kod nas, to su stadioni, naravno, to su, da ne dolazimo, da čujemo, sad neću da navodim, ali ne znam, ovaj igrač, ne znam, tužbe, odlasci bez i tako dalje, to nama sve urušava sigurno vrednost i kvalitet lig. Evo, mogu da napomenem Ligu Poljske, gde od TV prava klubovi dobijaju između 3-6 miliona, znači ne računajući prva tri kluba, četiri. Znate šta, koje su to sredstva, i da ne pričamo kad bi samo imali 10-20% klubovi naši, ali vrednost TV prava ne može da raste dok mi ne definišemo sve.
Dobro, evo sad, pošto je rečeno 5-6 miliona evra, a realnost je u Superligi da se klubovi koji se bore za opstanak, sve plate kad se stave na gomilu, to je nekih 20 miliona dinara. Tako pa, da... Superliga, to mogu odmah da vam kažem ovako, zahteva minimalni budžet od pola miliona eura. Minimalni. Znači, i to je nešto što je ono, to su klubovi koji su u donjem delu. Sve preko toga, mislim, znate i sami da ne pričamo Čukarički, Radnički, to su budžeti preko 2 miliona eura i tako dalje. Ali donji deo tabele u Poljskoj počinje sa 5, tako da, to je 10 puta više. ne možemo ni da se poredimo, realno Poljska je mnogo veća država. Ne pričam sad o tom, da kažem, lestvici, nego o modelu kako mi da neka kod nas bude tih pola miliona. Ako imamo te pravo od vrednosti lige pola miliona, onda napravimo od našeg marketinga klubskog, onda imamo 50 sponzora, stalno napominjem i tu Huesku špansku koja ima 315 sponzora, iako je to mali grad, ali svaka poslastičarnica, 50 evra, ljudi se, zamislite Kragujevac, gde bi svi onako zajedno, kad bi ta energija, cela priča, svako hoće neki, minimalno, to je već dovoljna je samo ta energija, ali to ne može da se postigne kad vi morate da imate osnov, da ste mirni, da imate stabilnost i da su igrači isplaćeni, treneri isplaćeni, da su tereni u odličnim, da imate uslove za trening, da imate reflektore, da sve nešto što je osnovno. Bez toga liga sigurno. Ne znam da li su ljudi svesni koliko naša liga više vredi sa projektom stadiona TSC-a, na primjer. Da. Samim tim, znači kad dođe neko da gleda tu utakmicu, Kragujevačka, ja verujem da će Kragujevac jedva čekati da ode tamo, svi, da odeš da se osjetiš kao prava sportska priča. Da. I moja želja da u Srbiji to zaživi, da imamo 10-15, bar približno ili već, nebitno većih, manjih, ali da konačno uđemo u to u čemu je Evropa pre možda 20-30 godina. Ja stvarno mislim da ide ka tome. Evo, sigurno, sigurno. Prekidan. Mislim da je, ja i kad sam bio u Rumuniji prošle godine, tamo je, ajde kažem, praćenje lige, sva teva prava, sve što ste sad pomenuli, na dosta višom nivou nego kod nas. I pročito sam negdje da su Hrvati prodali TV prava za 14-15 miliona za narednih 5 godina i tako nešto. Tako. Prirodno je da Srbija ode napred. I prirodno je, nisu Hrvati toliko bolji od nas, ako su uopšte bolji što se tiče lige i kvaliteta fudbala, pa čak i infrastrukture. Nisu sigurno, samo ta organizacija. Samo to Dinamo što igra toliko godina i što i reprezentacija što ime na tom nivou na kome jeste, ih je odvelo u tom smeru, ali mislim da je prirodno da ceo region, a i Srbija kao neki vođa regiona, ode u tom smeru da nam fudbal ode napred i bude na mnogo višem nivou. Evo, na primjer, pokazatelj da ide ka tome su ovi novi stadioni koji su dobili 4 grada od države Srbije. Da, to, između ostalog, jedan od gradova i Kragujevac, gde je taj stadion, kada pogledate na YouTube-u i kada ukucate novi stadion Radničko iz Kragujevca, to izgleda kao Space Shuttle. Ništa ne zaostaje za TSC ovim stadion. Tako da kada bude takvih 10, onda će i liga biti na višem nivou. To je tačno, evo, mogu da kažem kao gledalac i kao neko ko se nagledao fudbala na televiziji, apsolutno sam siguran da vrednost fudbalera, kako god on igrao, kako god bila njegova tehnika, u kom god dresu, ko god skrojio taj dres, kakav god bio sponsor, je direktno vezana za utisak koji ostavlja TV prenos. Kakav je stadion na kom igra, kakva je trava na kojoj on izvodi to što treba da izvede sutra da ponovi na nekom drugom, u nekoj drugoj ligi. I iz tog aspekta, a i to je isto bila tema ovog podcasta u prethodnih 5-6 epizoda, ne bi postojala mudrija odluka od klubova koji će se pojaviti u prenosu na areni da otvori potpuno suprotnu tribinu u odnosu na kameru ili da prebaci kamere suprotno zapadu, zato što mi merimo naš utisak o tome koliko ljudi dolazi da gleda Vojvodinu je po tome koliko ljudi imaju na istočnoj tribini, a ne na zapadnoj. Iako ona skuplja ljude na zapadnoj tribini, a ona zvoni prazna, moj utisak je da ne gleda niko tu ekipu. I marketinški, to nije samo Vojvodina, to smo, na primjer, mi uradili u Inđiji, marketinški nije isto kada snimate, tako je, naravno da je suprotna tribina, fizički suprotna tribina
na stadion Vojvodine je veća, pokrivena. Yes. Na primjer, u Inđiji snimano je sa glavne tribine na kontra stranu, gdje je loža, gdje je onako dosta skromnije. Ima prvi put kad smo okrenuli... Nema tribinu kontra. Prvi put kad smo okrenuli, svi su novinari, svi su prokomentarisali, jo, kako vam je tko tribin, ljudi ne znaju. Da. Negde, to je neki marketing, ali opet, kažem, ja bi se uvek opredelio da idemo na novo, da idemo na ozbiljne stvari, ali... Dok ne napuniš jednu tribinu, ne otvaraš druge. Tako, ali ovo su neki momenti, to su ti ljudi koji umeju to da vide i da procene, i to nama treba. Sigurno. Dobro, onda sa željom da malo ubrzamo razgovor, imamo rubriku 59 sekundi koja je sačekala svakog gosta do sada. Mi pokušavamo jednim kratkim i standardnim pitanjima koje vrtimo u krug da izvučemo što više za manje od minut, tako da režija, izbriljujete drugi put danas. Spremni smo, samo da vidimo ko će prvi. Evo, kolega. Ajde. 59 sekundi kreće sad. Fraza koja te nervira? Ispunili smo sve dogovori slačionice. Da, ja sam isto. Šta je precenjeno? Je li vezano za fudbal ili... Trik pitanje, da. A, trik pitanje. Prvo što padne na pamet, da. Isto pitanje za mene. Novac. Kada si poslednji put navijao? Juče. Messi ili Maradona? Messi. Ronaldo ili Ronaldinho? Ronaldo zuba. Ronaldo. Guardiola ili Mourinho? Guardiola. Zvezda ili Partizan? Partizan. Šta voziš? BMW. Gde si najbolje jeo? U Beogradu. Šta mrziš u fudbalu? Ne mrzim ništa. Najbolji savet? Budi svoj. To je to, hvala. Bravo, dobro, dosta brzo bilo. Malo sporiji početak, ali onda je tempo. Evo, princip je da sledeći nastavlja tamo gde je prethodnik stao, tako da Slavko... Nisu isto pitanje. Nisu. Slavko, 59 sekundi za tebe, kreće sad. Šta te niko nije pitao? Za koga navijam? Ko osvaje Euro? Belgije. Kec, X ili dvojka? Uvijek X. Ko nije domaćin turnira? Srbija. Koliko Englezi imaju titula? 3. Koliko godina Juga nije učestvovala? 16. Ili, mislim 20, da je... 20, jel? Ja. 20. Ko ne sme nikad da osvoji? Reći slobodno. Pa Hrvatska. Tako je. Ko ima najružniji dres? Hrvatska. Ko ima najljepšu himnu? Kad nije tu Srbija, onda Italija. Koju utakmicu bi volao da gledaš? Francuska, Belgija. To je to. Hvala. Hvala vam ti. Evo, ovo je za plavost.